Allora, scena, macchina, incidente, prima, azione, silenzio, azione. Ovo je zdanje, brate, uvatit će nas policija. Samo se vozi, srežimo dalje. Što si udario ženi, druže? Što ćemo sad? Ništa, pa bio će ona. A? Što ćemo sad da radimo? Ješemo, ne znamo, možemo da stanemo nikad. Možemo ti igu žena vas. A? Ajmo u drugu državu, brate! Smiri se, spušti se, brate. Ajde u voda, ajde u voda. Gde, gde, gde? Smijemo da palimo auto. Da platimo taksi. Što se mi sad? Ne znam, mene je strah. Sadni se. Majka mi je bolasta, brate, te će... Umreću mi majka, ako zna ovo. Ovo je sranje, brate. Stop!